Bletu i našu mamu. Ko je to? Kako se ti zoveš? Sara. A kako se prezivaš? Vlahović. Kako? Vlahović. Vlahović. Koliko godina imaš? 4. Jel ideš u školu? Gledaj ovdje. Ne. Ne ideš još. A ko si ti? Ja sam Sara Marić. Gde stanuješ, molim vas? U Branje Ćosića 40. Ideš u školu? Idem u obdanište. U obdanište? Pa otkud vas dve zajedno ovdje? Pa mi smo drugarice. Drugarice? Da. Taro, Molim. otkud ti znaš Saru? Pa... jednom utro mi smo krenuli i vas smo sreli i onda smo se upoznali. A tako? A moj tata je rekao da dođe da upoznaš jednu devojčicu, zove se Dara. A to je to? Da. Dobro, ajde. Ćao. Ćao.